Ok. Počinjemo i to počinjemo na nezgodnom mestu, što će reći, moramo prvo da otklonimo neke greške. Nisu velike greške, nego je u pitanju lapsus, but, well, not much we can do. Dakle, ajde vidimo prvo čemu je problem. Problem je ovo 1, 1, 1, 1, dakle tu će da bude h, ali idemo redom. Dakle, ovo je bio jedan jednostavan primjer, posle ću vam pokazati kako taj primjer numerički može da se rešava. I taj jednostavan primjer smo pokušali da rešimo, dakle da odredimo napon na kondenzator. Napon na kondenzatoru je jasno integral struje kondenzatora, ali mi nemamo kontinualni, nemamo analogni računar, nemamo kontinualne promenljive, nego moramo da diskretizujemo, da samplujemo po vremenu i da u određenim trenucima vremena skidamo podatke o naponu na kondenzatoru i struji kondenzatora. I kako ćemo da dobijamo napon na kondenzatoru? Napon na kondenzatoru u trenutku n plus 1 je napon na kondenzatoru u trenutku n plus 1 kroz c puta integral struje. Ovo integral struje treba da odredimo, dakle ovo ništa nije sporno, dakle ovo ćete da dobijete. Međutim, 1 sa c takođe nije sporno, ovo je sporno, zato što taj integral treba da dobijemo na neki način na osnovu raspoloživih podataka o struji i kondenzatoru. Raspoloživi podaci o struji kondenzatoru su u trenutku Tn i u trenutku Tn plus 1. Dakle, to je prilično ograničenje. Ono što sam zaboravio da uvedem, to je H ću da definišem kao razliku između dva susedna vremenska koraka, koji se ranije označavao kao Ts, što je možda misleading jer vas podsjeća na switching frequency, switching period, ali nije switching, but sampling period. Ili, ako više hoćete, kako bismo još mogli da nazovemo to, to možemo da zovemo delta t. Dakle, to je razlika između dva susedna vremenska koraka. Zavisi. Na svakom predavanju nazovem drugačije. Ok, dakle, to je prvi. Drugi deo, gde je greška? Kada sam napisao formulu za integraciju po forward Euler, valjda povučen s ovim 1 sa c, zaboravio sam od ovog delta t da mi ostane, od ovog dt da mi ostane delta t, odnosno da mi ostane h. I sada ću to da popravim, jer se provlači ista greška, isti lapsus na sve tri integracione formule koje sam primenio ovde. I ovde ću da napišem h. Zašto pišem h, ne pišem delta t? Najbolja oznaka je suštinski delta t, ali je mnogo velika za pisanje, pa zbog toga ćemo pisati h u duhu Isaka Njutna, koji je to volao da piše na taj način. I ovde moramo još neke stvari da popravimo, dakle i ovde moramo da dodamo h. To je h. E sad, pogledajte kako smo mi radili integraciju ovde. Ja sam tretirao u analizi, kada sam radio forward Euler diskretizaciju, dakle, ovaj proces pretvaranja diferencijalne jednačine, koja karakteriše kondenzator, njegove karakteristike elementa, u diferencnu jednačinu, a to je ovo ovde, dakle, taj proces se zove diskretizacija. E, sad da vidim, dakle, kako bi ova diskretizovana jednačina, to ću posle da prepišem, pa onda ovde mogu da pišem šta mi padne na pamet, kako bi ova diskretizovana jednačina izgledala u ovoj formi? Ona bi izgledala ovako, v i c zapeta n da je jednako v c n plus 1 minus v c zapeta n kroz h, to je taj izvod, i još mora da se pomnoži sa c, evo ga ovde c puta. To je to. Dakle, ovo vam je diskretizovana po forward Euleru jednačina koja je svedena na formu kontinualne jednačine, kontinualne karakteristike elementa. Dakle, ovo je ekvivalent za ovo. Dakle, umesto ovoga što ne mogu da rešim digitalnim računarom, ja sam napravio ovo. Ok, kako se meni ponašao kondenzator u tom slučaju? Vidite, ja sam dobijao napon na kondenzator u sledećem trenutku vremena na osnovu struje kondenzatora u tekućem trenutku vremena, prethodnom trenutku vremena i napona na kondenzator u prethodnom trenutku vremena. Dakle, šta je ovde problem? Ovde ne treba da stoji n plus 1, dakle, očigledno sam bio umoran već na kraju časa, nego treba da stoji samo n. I to je to. I na ovaj način, vi kad rešite kolo, a u tom n-tom trenutku vremena, gde napon na kondenzatoru držite konstantni, updateujete za sledeći trenutak vremena naponski izvor koji predstavlja kondenzator. Dakle, diskretizacija po forward orderu, forward order diskretizacija, kaže ovako, dakle, čekaj da napišem za sve. Ćemo da napišemo ovde, dakle, IC je jednako C, D, V, C, od DT. Dakle, to je karakteristika elementa.
Ta karakteristika elementa, element je kondenzator, evo ga, da i njega nacrtamo, pa ćemo posle da crtamo diskretizovane elemente, ovde je IC, ovde je plus minus VC, ovo je kapacitivnost C. Dakle, po forward Euleru, forward Euler, šta smo imali? Imali smo da je VC n plus 1, dakle VC n plus 1, jednako je VC u n-tom trenutku vremena, plus K kroz C, K kroz C, puta IC, zapeta n. Dakle, ja imam u n-tom trenutku vremena fiksan napon na kondenzator. Okay? I kako to izgleda? Ekvivalentna šema za forward Euler će izgleda ovako. Dakle, imam naponski izvor. Naponski izvor u trenutku tn mi predstavlja kondenzator sa vc zapeta n. Ovde ću da izračunam koliko je ic zapeta n. I na osnovu ovih podataka ja ću da izračunam novu vrednost za sledeći trenutak vremena. I na ovaj način sam pretvorio kondenzator. Dakle, kondenzator koji je karakterisan diferencijalnom jednačinom, ovde je pretvoren u idealni naponski izvor, a napon tog naponskog izvora se iz vremenskog koraka u vremenski korak menjao. To će da bude i demonstrirano sad. Malo kasnije. Ok, ajde vidimo šta je sa backward Eulerom. Backward Euler je malo drugačiji. Kod backward Eulera imate drugačije karakterisanu, drugačije karakterisan kondenzator. Dakle, VCN plus 1, aha, i ICN plus 1 i VCN vam se petljaju isto jednačine. U ovakvim situacijama je najbolje da sve što je sa N plus 1, što je tekući trenutak vremena, prebacite na levu stranu, a sve što je prošlost vam je right hand side vektor, to su vam poznate veličine. Hajde to da uradimo sada. To će da izgleda ovako. VC zapeta N plus 1 plus H kroz C, neće biti plus, nego će biti minus, samo sekund i to popravimo, minus H kroz C puta IC n plus 1, IC n plus 1 je jednako VC zapeta n. VC zapeta n. Aha. Da li ja za ovako nešto mogu da nađem ekvivalentno kolo? Pazite, ovo VC n je ono što mi je poznato. To je rešenje iz prethodnog koraka ili kada počinjem simulaciju početni uslov za napon na kondenzator. I iz ovoga sada računam ono sledeće n plus 1 koje sam eksplicitno dobio kod forward Eulera. Kako bi izgledalo to kolo? Aha. Dakle, imam VCN, to je neki naponski izvor koji mi predstavlja kondenzator. To će biti VC zapeta n. Onda, taj napon je neki napon koji ja merim odavde do ovde, evo ga, to će biti VC n plus 1. Dakle, u n plus prvom trenutku vremena napon. I onda, da bih došao do VCN-a, moram da padnem za H kroz C puta IC. E sad ovako, ovo ću da označim kao jednu otpornost. E sad, ajde neko bude RC, pa ćemo posle da definišemo GC. A to RC ću da definišem kao H kroz C. Da li se dimenzijono slaže? Dakle, sekund kroz C kapacitivnost, amper sekund po voltu. To je jednako, sekund, sekund kroz 1, to se skrati volt po amperu, što je jednako ovo. Prema tome, dimenzijono se slaže, dakle nisam pogrešio dimenziju. I sad pogledajte, ovde će da ide struja IC n plus 1. Dakle, za backward Euler, ja sam na drugačiji način predstavio moj kondenzator. Dakle, razlika što sam uzeo struju u trenutku n plus 1 na kraju, dakle ovu, a ne struju u trenutku ET, mi je malo zakomplikovalo kolo tako što je ubacila dodatnu otpornost RC. Ovo samo po sebi nije dobro, zato što vam uvećava broj čvorova za 1. I onda ljudi vole da urade sitnu stvar, a to je transfiguracija. Zašto? Pazite, ovo RC nije nula, zato što H sigurno ne može da bude nula, jer sa korakom, da koračate sa korakom nula, nećete daleko stići. A ako vam je C beskonačno, pa nećete da simulirate sa C beskonačno, na neki drugi način ćete da rešite kolo ako vam je C beskonačno. Prema tome, ovo sigurno nije nula, pa možete da uradite Thevenin-Norton transfiguraciju. I to se obično radi. I onda se ovde stavi provodnost GC, a to GC ćemo da definišemo kao C kroz H. Dakle, to je kao jedan, to je isto što i 1 kroz RC. Dakle, to je jedna provodnost. Ok? Onda ćemo ovde plus minus da stavimo VC n plus 1,
ovde će da bude i C, M plus 1. E sad da vidimo kako ćemo ovo da transfigurišemo. Struja će da ide na gore, a ta struja na gore će da bude, šta? Ta struja na gore će biti GC puta VC zapeta M. To je to. Zašto? Zato što, kolika je ta struja? Ta struja vam je struja kratkog spoja, dakle TV na Norton transfiguracija, dakle VCN kroz RC, što vam je GCVC. I ovo vam je ekvivalentna predstava kondenzatora za backward dojam. I ovo su iste ekvivalentne predstave, međutim, ako radite modifikovanu nodalnu analizu, zgodno vam je da ne uvećavate broj čvorova. I onda je zgodno da napravite transfiguraciju. Ko ovo izmislio? Larry Major. Dakle, to je kod njega u doktoratu, to piše iz davnih 1975. godine. Dakle, to je to. I evo kako izgleda vaše diskretizovano kolo za backward Euler. Ono što razlikuje forward Euler i backward Euler je to da vam i struja i napon figurišu u trenutku n plus 1 u karakteristici elementa. Ovde smo imali da je napon izražen eksplicitno u zavisnosti od prethodnih vrednosti struje i napona. Ovakvi metodi se zovu explicit. I oni znaju da budu nestabilni, o čemu će biti još reći, evo i ovde sam to napisao, a ovaj metod, backward Euler, je implicit. Koji ćete da koristite? Pa, ovo vam nešto izgleda lakše, međutim, not a great difference. Kolika je greška, lokalna greška odsecanja? Pa lokalna greška odsecanja je u jednom i u drugom slučaju ista, ništa se, mislim, istog reda veličine, ništa se fundamentalno ne menja. Ono gde će nastati velika razlika između forward Eulera i backward Eulera, to je pitanje stabilnosti algoritma, ali to ćemo da pričamo malo kasnije. Ja sam verovatno ambiciozno smislio da vam to ispričam na ovom času, međutim sad baš razmišljam, ovde sam imao ambiciju da na pola table napišem kava, na pola table kondenzator, što očigledno neće da se desi. Ostalo je još jedno pravilo, a to je trapezno pravilo TR, i kao zanimljivo tome dođe na najniži deo table koja mora da se sagne. Šta ćemo da uradimo? Evo je ovde jednačina. Raspakovat ćemo tu jednačinu tako da sve što je sa n plus 1, što je tekući trenutak vremena, prebacimo na left hand side. Dakle, imam VC u trenutku n plus 1, pa onda ću odavde da imam plus h kroz 2c, to će da pređe sa znakom minus h sa 2c, pa će onda da bude ic u trenutku n plus 1, da je jednako vcn, vc zapeta n, pa onda ide plus h kroz 2c, h kroz 2c, puta icn, ic zapeta n. Ok, to je to. Da li za ovo možemo da nađemo ekvivalentno kolo? Možemo. Naravno, ja ću sada ponovo da definišem. Sad neću da uvodim otpornost RC, već ću odmah da definišem novu vrednost za GC. GC koji odgovara trapeznom pravilu. Naravno, neću da uvodim posebnu oznaku, pošto znam da pričam o trapeznom pravilu. Prema tome, odavde je trapezno pravilo, ovo je bio backward Euler, ovo gore je forward Euler, a ovo je kontinualna karakteristika elementa kakva stvarna jeste. Dakle, GC ću da definišem kao 2C kroz H. 2C kroz H. Što opet dimenzijalno će da se složi, jer je h vreme, dakle kapacitivnost kroz vreme, pa će biti amper sekund po voltu, pa još to po sekundu, pa će sekund i sekund da se skrati i ostane amper po voltu. Ok, to je to. I kako izgleda ekvivalentna šema za ovo? Pa evo možemo da napišemo odmah, da je nacrtamo. Dakle, imam naponski izvor, taj naponski izvor je napona VC u prethodnom trenutku vremena. Plus h kroz 2c, to sam već definisao, kao 1 kroz gc, dakle, to će biti icn plus ic zapeta n kroz g kondenzatora za trapezno pravilo. Onda, to ću da izvučem do ovde, to je naponski izvor, ovde će biti plus, ovde će biti minus, i ovde želim da imam vc zapeta n plus 1. Ok, i sad, šta mi je još ostalo? Treba da se spustim za ic n plus 1 kroz gc, dakle ic n plus 1 i ovo ovde mi je gc. Je li vam poznata struktura? Potpuno ista kao ovde. Samo u čemu je razlika? Razlika je u formuli koja vam daje
VCN, dakle to je formula koja je različita, ovde se odvaja da ne mešate jednačine, i različita je vrednost GC. Inače je struktura potpuno ista. Šta ću da uradim? Pa opet ću da uradim istu transfiguraciju sa potpuno istim argumentima. Ok, ista transfiguracija sa istim argumentima izgleda ovako. Dakle, ja ću prvo ovde da stavim moju prvovodnost GC, koja je definisana za trapezno pravilo, plus minus VC n plus 1 i C n plus 1. I da vidimo kakva je struja, evo je struja, to je struja kratkog spoja, a ta struja kratkog spoja će da bude ICN, IC u n-tom trenutku vremena, je li tako? Je li tako? Dobro, plus GC, VCN. Plus GC, VC, trokutak. Dobro, to je kratko spoj, samo trekom, jeste, jeste. To je to, puta provodnost, jeste. Dakle, ICN, i sad pogledajte šta imate. Idealni naponski izvor, ili paralelna veza strujnog izvora i provodnosti, ili paralelna veza jednog drugačijeg strujnog izvora i provodnosti. U čemu je razlika? Razlika je u formulama pomoću kojih računamo VCN plus 1. Razlika je u ekvivalentnom kolu. Međutim, postoji sličnost. A ta sličnost kaže da smo rešavanje kola koje su dinamička, rešavanje diferencijalnih jednačina, sveli na niz rešavanja linearnih kola. Ovo je linearni element, dakle idealni naponski izvor, ovo je linearno, ovo je linearno, mislim, on može da bude bilo kakvog talasnog oblika, to vam je valjda jasno, dakle, to je right hand side vector, to je nehomogen ideja. Dakle, mi smo sveli sada rešavanje diferencijalnih jednačina na sekvencu, na diferencne jednačine, zato se ovo zove proces diskretizacije. I sveli smo na rešavanje, diferencijalne jednačine smo sveli na rešavanje niza jednosmernih kola. I to je ono što nam je cilj. Tako smo i rešavanje nelinernih kola sveli na rešavanje niza linernih kola, sada smo sveli rešavanje diferencijalnih jednačina na isto to. To je dosta moćan rezultat. Šta je ovo omogućilo? Prvenstveno to što smo tretirali elemente kao zasebne celine. I onda smo elemente modifikovali tako da zadovolje, da im transformišemo karakteristiku elementa na ono što možemo da rešimo. A to su samo linearne jednačine. Ok, dakle, ovo su diskretizacije kondenzatora. Ja ću vam posle napisati i diskretizaciju Kalema. Međutim, kako bih bio manje dosadan, rešio sam da vam napravim jednu simulaciju da vam pokažem kako to izgleda. Ta simulacija je upravo simulacija ovog kola ovde. Upucavam struju u WC i pošto je već to tako, ovde mi ne treba ništa, mogu da vam napišem kako je smišljeno to da bude. Smišljeno je da bude da je IC jednako IM puta kosinus omega 0t. Kojom prilikom IM neka bude 1 amper, omega 0 neka bude 1 radijan u sekundi i pretpostavit ću da je C jednako 1 farad. Dakle, sve je potpuno izvan, out of scale, out of uobičajenih veličina, međutim, to mi nije ništa važno, meni je cilj da što je moguće lakše rešim kolo, da vidite odmah šta je rezultat. Naravno, pretpostavit ću da je VC od 0 jednako 0 i u tom slučaju će vam VC biti analitički jednako VM sinus omega 0t, tako, a taj Vm će da ispadne, Vm će da bude jednak 1 volt. I to je to. Dakle, to je ono što očekujete. Dakle, ovo je rešeno kolo, dakle, kolo imate, konkretne numeričke vrednosti imate, i zašto ja ovo radim? Da bih vam pokazao koliko možemo da pogodimo stvarno rešenje numeričkim rešenjem. I uvek tako testirate. Uzmete, testirate numerički metod, uzmete primer gde znate analitičko rešenje, znate klauzorno rešenje, pa probate metod. I nadate se da će u slučajima gde ne znate rešenje da bude jednako dobar kao u slučaju, ili bolji, kao u slučajima gde znate rešenje. Ajde da vidimo sada kako to izgleda. E sad ja ću malo da promenim situaciju sa ekranom. Neću da vam prikažem jedan prozor nego dva. E sad, dobro, sad ovo nije to što smo želeli. Ja se nadam da ćete sada da vidite ono što ja vidim na ekranu i onda će mi biti potrebno ovo što će da izgleda ovako.
Ok, baš. Ja nadam se da vi vidite ovo što ja vidim. Dakle, evo nas, imam Ctrl-L, da imate i Python 3 i imate program koji je napisan u Pythonu. Dakle, prvo ću da učitam koliko hoću points per period, dakle koliko tačaka ima u periodu. Simulirat ću samo 4 periode i ukupan broj tačaka je broj perioda, to je ovaj što ću da učitam, puta broj tačaka po periodi. Okay. N je broj tačaka po periodi, broj perioda je 4. To sam fiksirao, dakle, možete lako da menjate, možete to vrlo lako, mali program. Koja je funkcija, koja je pobuda? Kosinus t. Dakle, omega 0 jednako 1. I sad, da označimo prostor, dakle, već je da bude prazan niz od n points tačaka, dakle, n points je broj tačaka koliko će simulacija da traje, a t, to ću verovatno da preimenujem pre nego što vam okačim na sajt, to je promenljiva koju sam naknadno uveo, koja je vremenska skala, dakle svako v odgovara trenutku vremena t. Ok, početno vreme t stavim da je 0, h, to je ovaj flying time, h je 2 pi kroz n, dakle jasno mi šta je, dakle to je time step, jedna perioda je 2 pi, i onda kažemo da je v od 0, početna vrednost 0 i da je početno vreme 0. Posle toga idem u petlju, po n point tačaka, dakle do kraja simulacije. I svaki put mi je v od i, dakle to je po forward orderu, v od i minus 1 prethodni napon, plus h puta f od t. To t se odnosi na trenutak t i minus 1. Međutim, ja to nisam napravio, nego ga pravim on the fly. Dakle, počeo sam sa 0, da tako, t je t 0, evo ga, a onda posle toga ga inkrementiram u svakom koraku za h i zabeležim tu vrednost. I evo se. Hajde da ranujemo to, to se zove FE. Mislim da sam zatvorio sve prozore, jesam. I kaže ovako. Run, forward order se zove, dobro, forward order, top. Pa, number of points per period, koliko? Stavimo 4, neki mali broj tačaka. Onda je završio posao. Šta ću da uradim sada? Sada ću da plotnem i to ću da plotujem TT, dakle ovo moje vreme koje je snimljeno, ne running variable, nego zapisano vreme i odgovarajuće mu tačke napona V. Ups. I evo je slika. That's such nightmare. Dakle, ovo bi trebalo da bude vaša sinusoida. Prvo što vidite, počeli smo u nuli. Onda smo odskočili do skoro 1,6. Dakle, prebacili smo više od 50% amplitudu. Nikad nismo se spustili ispod nula. Ovo je očigledno jako loše numeričko rješenje. Ovo ne liči na naše closed form solution. Ok, važno. Ajde, uvidimo sledeće. Ups, ne. Nismo ovo hteli. Samo sekund. Close all. Ok. Da uradim još jednom plot, da imamo tu početnu vrednost, pa da vidite kako popravljamo sa smanjenjem koraka. E sad idemo sa ranom ponovo i povećat ću broj tačaka na 10. Okay. On je završio. Kao što vidite, simulacija ide brzo, jer je dobar računar, iako ovaj nije dobar, ali nema veze. I uradimo plot. Ups! Kao što vidite, ovo malo bolje liči na sinusoidu, međutim i dalje nije dobro. Vidite da ozbiljno premašuje 1,0, čekaj da stavim grid. Grid, evo ga. Dakle, vama bi trebalo između minus 1 i 1 da se kreće rešenje. Ono počinje 0 i prebacuje 1 i to ozbiljno, ne više onako strašno kao ranije i dobijete nešto ćoškasto što nam liči na sinusoidu. Ok, važi. Što uradimo? Ranujemo ponovo i povećamo broj tačaka. Povećamo broj tačaka na 20, posle ćemo da krenemo ambicioznije i uradimo još jedan plot. I evo, opet dobijemo nešto bolje. Kao što vidite, ovaj premašaj je sve manji, oblik sve više liči na sinusoidu. Važi. Ajde uradimo sada nešto drastično, ranujem FE sa 100 tačaka. Okay. I kad uradim plot, vidite da ovo baš liči na sinusoidu. Međutim, ovo što liči na sinusoidu i dalje premašuje, ima overshoot na 1, međutim, ima i undershoot ovde, ne stiže, nema undershoot, nego ima overshoot, dakle, iznad je minus 1 gde bi trebalo da bude. Dakle, po obliku, mi smo dosta dobro pogodili, međutim, vrednosti baš i nisu tako dobre kao što smo očekivali. Šta ćemo da uradimo? Pa mi ćemo da smanjimo local truncation error daljim povećavanjem broja tačaka. Ranim FE i stavim 1000 tačaka. Okay. Kao što vidite, brzo se završilo. Da ručno radite, ne bi vam palo na pamet ovako nešto da radite. Uradimo još jedan plot i pogledajte kako izgleda ljubičasta kriva. Ljubičasta kriva već sa svim liči na vašu sinusoidu koju ste očekivali da dobijete.
Ovdje bih želeo da vam skrenem pažnju na još nešto, a to je da izgledi su kao da vam malo i perioda kliza, dakle da nismo baš lepo, međutim nije tako. Ako pogledate rastojanje odavde do ovde, ona će zaista biti 2π, tako da nije neki naročiti problem u tome. Eto, to je to. Dakle, ovo vam je priča o tome kako smanjeni korak simulacije omogućava bolji račun. Ajde, kad smo već tu, da uradim još jedan bezobrazluk. 10.000, evo još jedan ovo. Dobro, i ovo je prošlo bez muke. I sad uradimo još jedan plot. I evo plot. I pogledajte, između 1000 i 10.000 nije se drastično promenila krivina. I to znači da smo na dobrom putu, da smo se približili rešenju. Diskretizacija sa velikim vremenskim korakom nije dala dobro rešenje. Smanjivali smo vremenski korak i na kraju smo došli do diskretizacije koja radi posao. Ok, to je to. Mogu da ubijem ovo. Ovo je program. Taj program je forward oil. Šta bi bilo kad bismo hteli da uradimo backward oil ili trapezno pravilo? Da uporedimo prvo, drugo i treće. Dakle, to mogu da ostavim vama kao nekakav ekstra kredit problem ili nešto da se malo poigrate oni koji to interesuju. Vraćamo se sada na tablu. Samo da vidim kako ću to da se vratim. To je na Logitechovu kameru. Evo nas, to je to. Pa nije se baš prostala Logitechova kamera sa oštrinom, ali se šta da radimo. Dakle, to je to. Uradili smo diskretizaciju. Sad, ovo izgleda dosta dobro, međutim u praksi neće baš tako savršeno da izgleda, ali mislim da bi red da radi trebalo da uradim još nešto, a to je dosadno, pa ću da uradim sada, sad da li ću da brišem tablu, da, obrisat ću tablu, ništa, pauza za brisanje table, diskretizujem vokale. Ok, to je to, nastavljamo. Dakle, table su čiste. Ovo sada nastavak je totalni čas vežbanja. Dakle, sad ne nudim apsolutno nikakvu novu informaciju, ali sa šta da radimo, ne mogu svi časovi da budu nove informacije. Dakle, prva stvar, razmatram sada color. Dakle, šta mi je tema, to je bila prva stvar. Evo ga ovde IL, ovde plus minus VL, ovde je L, VL je jednako L, D i L po DT. Ja sam opet prilagodio označavanje elektronici, a ne teorije kola, dakle nije UL, jasno da je u pitanju napon grane, nešto što da pričam dalje. Eto, treba da diskretizujem. Ajde prvo da diskretizujem ovu karakteristiku elementa. Šta ću da znam? Imaću IL u trenutku N. Imaću IL u trenutku N plus 1 kad ga odredim. VL u trenutku N. VL u trenutku N plus 1. Znam koliko mi je L, znam koliko mi je H, koje je delta T, koje je sampling time. Dakle, to su meni veličine koje moram da povežem među sobom. Forward Euler. Šta kaže Forward Euler? Aha, Forward Euler kaže ovako. VL je jednako L, D i L po DT. Aha. Taj VL mi nije toliko važan sada, nego mi je važno i L. Dakle, ovako, IL N plus 1 je jednako IL N plus integral od TN do TN plus 1. Nije lepo, samo sekund. Ovo mi zauzima ovde prostor pa sam hteo da skratim, ali neće od toga biti ništa. Dakle, plus 1 kroz L integral od TN do TN plus 1 VL od TN. Ovo integral ću na različite načine da predstavljam, pa će po forward oileru da bude situacija ovakva. IL n plus 1 je jednako IL zapeta n plus po forward oileru VL je VLn. Znači bit će H, dakle da ne pišem opet ovu jedinicu, da ne zaboravim ovde T, znači bit će H kroz L puta VL zapeta n. Kakva je ekvivalentna šema? Ekvivalentna šema je ovako. Evo ga, kao on ovdje ima plus minus VL zapeta N, on je u entom trenutku predstavljen sa IL N, dakle to je ono što smo dobili L od rani, i za N plus prvi trenutak ćemo izračunati iz VL N-a i IL N-a kolika je vrednost IL N plus 1. Dakle, to je to, ništa posebno, ja mogu da definišem nekakvo GL, ajde da kažemo to, GL, da definišem kao H kroz L i onda će mi IL
n plus 1 biti jednako i l zapeta n plus gl vl n. I to je to. I onda vam se iz koraka u korak, ako je taj vln pozitivan, povećava struja kalorije. To je sve. Formula dobra. Završili smo formula dobra. Vrlo je nalik na kondenzator, samo je dual, što smo i očekivali. Beckmann Euler kaže sledeće. IL n plus 1 je jednako ILN, to ja vučem iz ove jednačine, i ono što je različito, dakle plus, bit će 1 kroz L, ja ću da napišem kroz L, da ne bih opet zaboravio H. I šta uzimam? Uzimam VL u trenutku n plus 1. I ovde će biti H. Šta je sledeći korak? Razdvojim ono što je n plus 1 trenutak, što su tekuće promenljive, za prošli vremenski trenutak, to je ILN. Znači, dobit ću, opet ću da kažem da mi je GL definisano kao H kroz L, i onda ću da dobijem da je IL n plus 1, pa će onda biti minus H kroz L, neću kao kroz L, nego već sam definisao GL, pa onda ću njega da uvučem. Dakle, minus GL VL n plus 1, da je jednako IL, zapeta n. Dobro. I kako izgleda ekvivalentna šema? Počnete od napona, plus minus, ovde VL, zapeta, N, plus 1, N plus 1, ok? To je to, to je to. E sad, iz čega mi se sastoji IL, N plus 1? Sastoji se iz dve komponente, dakle ovo je IL, N plus 1. Jedna komponenta je ILN, evo da je nacrtam, ona je poznata u trenutku N plus 1, to je nasleđe iz prethodnog, iz prošlosti. IL zapeta N, imam još jednu komponentu, a ta komponenta je GL VL N plus 1, tako ovde samo stavim GL. I ja sam kalem, kao reaktivni element, karakterisan diferencijalnom jednačinom, pretvorio u dva rezistivna elementa, koji nemaju memoriju. Nije tačno da nemaju memoriju, ovaj nosi memoriju, zato što on ima algoritam pomoću koga se sračunava, a taj algoritam u sebi sadrži memoriju. Ali izvršena je rezistivizacija kola, koja se zove diskretizacija. Dakle, kontinualna promenljiva, kontinualna diferencijalna jednačina je zamenjena diferencnom jednačinom i to je diskretizacija. Cela logika diskretizacije je da nađete diferencnu jednačinu koja što je moguće bolje simulira vašu diferencijalnu jednačinu, što je moguće bolje ima isto rešenje kao diferencija. U diskretnim tačkama u kojima se rešava. Sledeće je trapezno pravilo. Trapezno pravilo kaže da je IL n plus 1 jednako IL zapeta n. To je standardno. Plus, e sad kako ide po trapeznom pravilu? Biće 1 kroz L ostaje, znači biće H kroz 2L, pa će onda ovde biti zbir napona. Dakle, VL n plus VL n plus 1. Dakle, to vam je srednja vrednost između forward Eulera i backward Eulera. Šta ćemo da uradimo? Opet ćemo da definišemo GL, to GL ću da definišem ovaj put kao H sa 2L. Zašto? Dakle, redefinišem. Mislim, nećete raditi čas 1, čas 2, čas 3 metod, nego ćete do u demonstracijama, pa onda nema smisla da ponovo, da posebno označavam ovo GL. To je sada definisano za trapezno pravilo. Ok, to znači da je IL n plus 1, pa onda prebacim sa desne strane sve što je sa indeksom n plus 1. Znači, bit će ovde plus, neće biti plus, nego će biti minus, jer sam prebacio, minus gl puta vln, vl, zapeta n plus 1, tako, jednako iln plus gl vln. Aha, super. Šta je ovo? Ovo je nezavisni strujni izvor. Ovo je provodnost i ovo je struja. Baš, sve u redu. Kako ćemo da dobijemo struju? Evo, ne moram da radim nikakve transfiguracije. Dakle, ILN plus 1 sad mogu malo da vratim privremeno sam ovaj GL na desnu stranu. Dakle, ovde je GL. Ovde mi je plus minus nakon VL N plus 1. Prema tome, struja ovde mi je GL VL N plus 1. Evo zapravo. To je to. I šta još imam? Imam struju koja je ovo ovde. A ta struja, obratite pažnju, ovi strujni izvori su okrenuti
nasuprot ekvivalentnim strujnim izvorima kod kondenzatora. Kondenzator, oni pucaju na gore, oni vam koče, koče vam prirast struje za razliku od ovoga ovde gde to se poveća. Dakle, I bit će struja IL N plus GL VL N. To je to. Dakle, diskretizovali smo I kao. Dakle, ovde je IL N plus IL. I rešavanje prelaznih procesa u kolima sa kalemovima je isto kao I rešavanje DC kola. Samo što rešavamo niz DC kola da bismo kao rešenje odgovarajućeg DC kola dobili jednu tačku u vremenu sa rešenjima prelaznog procesa. Ok, mislim da je ovo jasno. Sada je vrlo lako da diskretizujete jedini preostali element, nije lako, a to su nelinearni kalemovi. Za nelinearne kalemove to ćemo malo kasnije možda da ispričamo, možda ne, malo je advanced topic. Ok, to je to. Kalem I kondenzator, jedina dva linearna reaktivna elementa, završili smo posao, sveli smo sve na rešavanje linearnih kola. Dakle, to je bila poenta celove priče do sada, kako se sve svodi na linearna kola. Međutim, stvari ne izgledaju tako lepo kako su izgledale na onom primjeru koji sam pokazao na računaru. Zašto? Zato što onaj primjer vam je obuhvatao pobuđeno kolo gde nema sobstvenog odziva koji je interesantan. Dakle, ne akumulira se greška. Međutim, postoji nešto što nastaje kao problem, a to je nije local truncation error, nego nešto što nalikuje na global truncation error, međutim, zove se drugačije, zove se stabilnost algoritma. Dakle, ovo će da bude sada pitanje stabilnost algoritama numeričke integracije diferencijalnih jednačina. Ok, možda vam je ovo suviše matematički, ja sam presekao namerno sa šemama da vas ne bih izbombardovao sa previše matematike u jednoj nedelji, međutim, ovo je dosta važna stvar. Iz nje će da bude jedan vaš domaći zadatak. Ona će da vam pokaže da uz pogrešno izabrano pravilo numeričke integracije, forward Euler, možete da od stabilnog kola dobijete nestabilno kolo, što će reći da možete da dobijete perpetuum mobile. I da ga dokažete simulacijom, nikakav problem. Sve tačno, sve ste korektno uradili, jedino niste razumeli šta ta simulacija radi. Ok, ajde vidimo prvo kako ćemo da testiramo stabilnost. Stabilnost ćemo da testiramo sa jednom jednostavnom diferencijalnom jednačinom. Dakle, dx po dt neka bude jednodimenzijona, ne vektorska, neka bude jednako lambda puta x. U čemu je razlika između toga I onog primjera koji sam imao sa kondenzatorom? Primjer sa kondenzatorom nije imao algebarsku degeneraciju, dakle I on je imao svoj sobstveni odziv, imao je svoj pol sa us jednako 0. Međutim, ja nisam to dirao, nisam hteo da se bavim time I odziv usled početnih uslova mi nije bio ni po čemu interesantan tu, dakle neka konstanta koja bi ostajala kao konstanta, to bi bilo sve. Međutim, ovde imam sistem koji nema pobudu. Dakle, ovde sam imao pobudu struju kondenzatora koju sam gurao u kondenzator IC. Dakle, to je struja generatora IG koja postane IC zbog načina vezivanja. A ovde imam autonomno kolo koje nema nikakvu pobudu. I sada me interesuje šta će da se desi kada simuliram to autonomno kolo, kada izvršim diskretizaciju na neki od načina koje sam predložio. Okay? Dakle, to je sad pitanje. Prva stvar, hoću da vidim šta je egzaktno rešenje. Sjetite se onog primjera sa kojim sam počeo ovaj čas. Počeo sam sa primjerom gde sam doveo strujni izvor, poznate struje, na upravo obrisanu šemu, I analitički sam rešio, pa sam onda težio da dobijem to analitičko rešenje sa numeričkim postupom. Hajde vidimo šta je ovde analitičko rešenje. Dakle, očigledno, x od t, metodom, kako se to kaže, dakle, to se zove educated guess, dakle, pogađanje čoveka koji ima već izgrađen neki osjećaj koji je obrazovan, će biti neka konstanta x0 puta e na lambda t. Zašto? Zato što je dx po dt u tom slučaju jednako lambda x0 e na lambda t. I onda dobijemo eigenvalue problem. Dakle, lambda x0 e na lambda t je jednako lambda x0 e na lambda t. Pošto to treba da važi za svako t,
u nekim tačkama, dakle, nisam to napomenuo, lambda ćemo da pustimo da bude kompleksan broj. Dakle, nećemo da se ograničimo samo na realne brojeve. A zašto sam pustio kompleksne brojeve? Zbog sinusoida kao mogućih rešenja. Naravno, ako imate sinusoidu, vas interesuje realni deo, pa bi onda trebalo uvesti konjugovano kompleksni itd. Međutim, mi ćemo da gledamo samo lambda neka bude u kompleksnoj ravni, pa ćemo da vidimo dalje, znamo da ćemo da kombinujemo lambda i lambda konjugovano, da dobijemo samo realno rešenje. Mislim, to mi je već poznato iz matematike. Dakle, šta je poenta? Poenta je lambda je nekakav kompleksan broj, treba da važi za svako t, pošto to važi za svako t, ovo mogu da skratim. I evo ga eigenvalue problem. Lambda x0 je jednako lambda x0, je li tako? Ok, to je to. Čekaj sam da sam ja sve pogodio, dakle to je to, zadovoljava rešenje. Sve ok, sve ok, sve ok, dakle to je ok. Dakle, šta je moje rešenje? Ovo je samo bilo provere rešenja. Moje rešenje je da je x od t jednako x0 e na lambda t. Dakle, to će da bude rešenje ovog sistema. Ok, vaše. E sad, da vidimo šta radimo dalje. Kaže, ja treba da uradim numeričku integraciju toga. Kako ću da uradim tu numeričku integraciju? Ajde da počnem sada prvo sa forward Euler. Dakle, forward Euler. Šta kaže forward Euler? Dx po dt je jednako f od xt. To je opšta diferencijalna jednačina, opšta forma diferencijalne jednačine u jednodimenzionalnom slučaju koju pokušavam da rešim sa forward Euler. I onda, ću ja da kažem da je po forward Euleru xn plus 1 jednako x0 plus delta t, dakle to će biti ono čuveno h, puta f od xn, pardon, nije x0, x0 je početno rešenje, gledao sam nešto gore, dakle ovdje će biti xn, xn, plus h puta f od xn, tn. Dakle, sve je eksplicitno, sve je u prethodnom trenutku vremena. Dakle, sledeći trenutak dobijete direktno iz prethodnog trenutka vremena. Ok, kako mi izgleda jednačina? To znam. Dakle, moje f od x t je jednako lambda puta x. Dakle, meni je x n plus 1 jednako x n plus k lambda x n, što je jednako 1 plus h lambda puta xn. I ovo je moja diferencna jednačina. Dakle, pazite šta sam ja imao. Pošao sam od diferencijalne jednačine dx po dt da je jednako lambda x. I ja sam to diskretizacijom pretvorio u jednačinu xn plus 1 je jednako 1 plus h lambda xn. I ja se nadam da će egzaktno rešenje ove jednačine x0 e na lambda t, da se poklopi sa rešenjem ovde. Dakle, da mi je xn plus 1 jednako x0 e na lambda t n plus 1. Dakle, ovo je moja želja, da se to poklopi. Da li će da se poklopi i koliko će da se razlikuje i koliko će da počne da se razlikuje kada vreme ide? Sad ćemo da vidimo. Ok, hajde prvo da vidimo ovo. Počnemo od nekog x0, dobijem x1 da je jednako 1 plus h lambda puta x0, a x2 će biti jednako 1 plus h lambda puta x1, što je 1 plus h lambda pa na kvadrat x0. x3 će po tome biti jednako 1 plus h lambda puta x2, što je 1 plus h lambda na treći x0. I tako dalje, dobit ćemo da je xn plus 1 jednako 1 plus h lambda na n plus 1 puta x0. Pazite ovo, ovo je vaše rešenje. A šta bi bilo egzaktno rešenje? Evo ga odavde egzaktno rešenje. Bi bilo da je xn plus 1 jednako x0, dakle to imam, puta e na lambda, a šta je te n plus 1? To je n plus 1 puta h. N plus 1 puta h.
Ili se slaže? Pazite, ovo je diskretizovano egzaktno rešenje. A ovo je rešenje diferencne jednačine koja je dobijena diskretizacijom polazne diferencijalne jednačine. Jel ima mali problem? Ovo je stepena funkcija, ovo je eksponencijalna funkcija. Da li se i koliko ovo sa ovim slaže? Koliko se on the long run ta dva slažu? E, to je pitanje stabilnosti. Meni će sada interesovati kada je ovo rešenje stabilno. Isto kada je stabilno i ovo rešenje. Zato što to su iste rešenje, ovo su diskretne tačke ovog rešenja. A to je stabilno za realni deo lambda, RE lambda, koji je manji od nula. Dakle, to je uslov stabilnosti. Uslov stabilnosti. Rešenje. Treba rešenje da bude ograničeno, ne može da bude neograničeno, ne može da teži beskonačnosti. A šta je ovde uslov stabilnosti rešenja? Uslov stabilnosti rešenja je nešto drugo. X0 ne utiče, pogledajte, x0 ovde množi, x0 ovde množi. Izaberite šta god hoćete, stavite da x0 je jednako 1, da ga nemate, da ga ne gledate, ne treba. A šta je uslov stabilnosti? Uslov stabilnosti je da je modulo, zašto modulo? Zato što je lambda kompleksan broj, 1 plus h lambda manje od 1. Dakle, ovo vam je uslov stabilnosti, uslov stabilnosti rešenja po forward Euler algoritmu. Diskretizacija. Šta je fascinantno? Što su te dve oblasti različite. Realni deo lambda manji od nule ili ovo što ćemo analizirati na sledećem času, sledeće nedelje. To znači da će postojati neke vrednosti lambda za koje je rešenje stabilno, a rešenje ovo nestabilno. I to je problem, to je veliki problem. To vas može navesti da izvedete potpuno pogrešan zaključak na osnovu simulacije. I mislim da ću vam i to ilustrovati na primjeru na sledećem času. Mislim čak da sam možda negde ilustrovao to na nekim primjerima, ali pogledat ću. Dakle, ovo je bila priča, gledao sam da vam smanjim matematiku koliko god može. Želeo sam da vam pokažem, a ovo je tek početak toga, da postoji razlika između local truncation errora i stabilnosti algoritma. Stabilnost algoritma je ugrožena time što vi feedback vaš error. Dakle, zato što greška je, ovde ste napravili grešku kad ste računali x1. Pa ovde ta greška ulazi ponovo. Pa ovde ta greška ulazi ponovo. I zbog toga stabilnost je drugačiji pojam od local truncation error. I ono može kompletno da vam uništi vaše rešenje. Diskretizacije reaktivnih elemenata smo uradili za kalem i za kondenzator i videli ste kako smo mogli da ih svedemo na linearne rezistivne elemente. Eto, to je to. To je bilo za ovu nedelju, nastavak sledeće nedelje.